Naše malo nekome je ceo svet. U kosovsko-metohijskim enklavama svaka pomoć, briga i pažnja više su od dobrog dela. A kada neko celoga sebe da drugima, on je junak svoga doba. Takve ljude divno je upoznati. Arno Gujon, običan francuski momak bez srpskih korena, višestruko je svoj život isprepletao sa Srbijom i Srbima. Još od detinjstva u porodičnom okruženju slušao je priče o francusko-srpskom prijateljstvu, kasnije o stradanjima tokom bombardovanja Srbije, a posle pogroma Srba sa Kosova i Metohije 2004. godine prvi put je i organizovao dopremanje humanitarne pomoći. Ljudi su se plašili bukvalno za život i u to vreme mi smo bili mladi, beziskusni, nismo znali da se snalazimo ni na Kosovu, ni... I nekako smo učili kroz vreme kako treba da se ponašamo, kako treba, gde smemo da idemo, gde ne smemo. U to vreme je to bilo stvarno ozbiljno pitanje i mi smo se dosta oslanjali onda na ljude koje smo upoznali na licu mesta i tada smo se takođe pitali kako će oni nas primiti, da li će nas gledati kao prijatelji, kao braću ili eto malo drugačije. A veoma brzo smo saznali da oni gledaju nas kao u braću i dočekali su nas kao što brat dočekuje brata i tako da je bilo lepo i mislim da te prve godine smo zapravo ukorenili našu organizaciju. Arno i njegova humanitarna organizacija Solidarnost za Kosovo do sada su organizovali dopremanje pomoći u 40 konvoja sa oko 400 tona nove odeće i obuće, školske opreme, hrane i drugih potrepština u vrednosti većoj od 3 miliona evra. U Francuskoj je ova organizacija okupila 10.000 donatora, a u direktne investicije u projekte na Kosovu i Metohiji uloženo je više od 1 milion evra. Ulagano je i u opremanje zdravstvenih ustanova, pomoć siromašnim porodicama, manastirima, pomagani su omladinski sportski klubovi, veliki broj mališana je, zahvaljujući Arnovoj organizaciji, prvi put otišao na more, a značajna suma uložena je i u renoviranje i opremanje vrtića i škola. Škola u Kosovskoj Kamenici, u kojoj su pod istim krovom i osnovci i srednjoškolci, zahvaljujući pomoći dobila je daleko humanije uslove za boravak učenika i pohađanje nastave. Zahvaljujući njemu, sada škola izgleda ovako kako izgleda. Mislim da je on... Izgleda kao prava škola. Da. Pre su bili drugačiji podovi, nismo imali ovakve podovi. Bili su stari i bilo je puno prašine svuda. Bilo nam je hladno tokom zime. Nismo imali dobre prozore, nismo imali dobro grejanje, ali sada, zahvaljujući gospodinu Arnogu, ono sada je sve u redu. Međutim, suštinski značaj Arnove misije na Kosovu i Metohiji je ulaganje u samoodržive projekte u poljoprivrednoj proizvodnji. Početak je bila farma koza u selu Prekovce, opština Novo Brdo, pa je kompleks proširen i sada se tu gaje i krave, bikovi, ovce, pilići. Ceo poduhvat realizovan je u saradnji sa ovdašnjom organizacijom Majka 9 Jugovića, koja organizuje snabdevanje narodnih kuhinja u kojima se svakodnevno sprema oko 2000 obroka. Eparhija Raško-Prizrenska sistematski nadgleda socijalne potrebe naroda u ovom kraju, osiromašenog teškim uslovima života, i koordinira svim akcijama. Strah zbog bezbednosti i nemogućnost zaposlenja, ostvarivanja prihoda, njihova su svakodnevica. O gazdinstvu sa zavidnim stočnim fondom brine desetak radnika, Srba iz okolnih sela koji su tu danonoćno, raspoređeni po smenama. Ja sam od početka farme ovde, kad je krenula farma koza, pa onda kasnije farma krava i bikova. Znači iskusan radnik već. Pa, tako da se kaže. Opstanak Srba ima smisla i to je suština sveg našeg rada. Znači nema drugo, mi se borimo na humanitarnom nivou kako bi Srbi opstali, kako bi imali normalan i dostojen život kako zaslužuju i to jedini uslov za to je da oni
mogu da rade i da žive od svog rada. I zato ti projekti su od suštinske važnosti i zato mi ih podržavamo. I na početku kad smo pokrenuli te akcije u saradnji sa eparhijom Raško-Prizrenskom, sa humanitarnom organizacijom Majka 9 Jugovića, mi nismo znali dokle će nas to voditi, da li ćemo uspeti, ali svi zajedno smo se naučili, svi zajedno smo krenuli polako sa malim projektima i iz godine u godinu smo rasli, učili se i sada možemo da planiramo još ambicioznije projekte i sve to ide korak po korak. I kao što kažemo mi često u Francuskoj, sve što ide polako, onda to traje dugo jer to je čvrsto. Sljedeći korak u oživljavanju proizvodnje bio je otvaranje mlekare, koja se danas može pohvaliti vrlo kvalitetnim kozim sirom za kojim je sve veća potražnja. Kozih sira dnevno negde oko 50 kg. 50. Kravljeg tu negde oko 40-50 kg dnevno. I gde dalje idu vaši proizvode? Pa naš sir ide odavde, se sprema u buradima i onda ide dole u narodnoj kuhinji. Što se koristi za narodnu kuhinju koristi, što ne ide u dalju prodaju, svi koji žele da kupe naš sir dobijaju ga na adresi. Šta kažu korisnici, jesu zadovoljni kvalitetom? Kako nisu zadovoljni kvalitetom? Mitrovica, pogotovo Mitrovica nam traži mnogo sira, tako da sad idemo na tome da prodavnicu tamo, dobili smo lokal jedan gdje ćemo da plasiramo tamo sir, jer velika je potražnja za našim sirom u Mitrovici, pogotovo u Mitrovici. Kako bi ciklus proizvodnje hrane bio zaokružen, pokrenut je i pogon za pasterizaciju voća i povrća, koje su uzgajane na oko 35 hektara obradive zemlje u vlasništvu crkve, na oranicama i pod plastenicima. To je i prilika za zapošljavanje ovdašnjeg stanovništva, ali i nabavku namirnica za narodne kuhinje. Ovdje sam počeo da radim pre 4 mjeseca. Nigde ranije nisam radio. Ovo je prvo sad. I kako izgleda, kako ide posao? Pa, dobro ide posao. Nije loše. Koliko za jednog mladog čoveka koji živi ovde znači to što mu je pružena prilika da radi? Pa, znači puno za ostanak i tako. Kako razmišljaju mladi ljudi ovde? Vidite svoju perspektivu? Pa, nemaju zaposlenje. Nema gde da se izađe to. Većinom tako. Ja nemam nikakvo primanje, imam dvoje dece koje ne radu, imam bebu, sin mi se ženio, ima snašu, bebu malu, nemo dakle da živu, moram ja za njih da radim, jer one nemaju posao, tako da sam ja našla posao i da ih finansiram, šta će. Kad imaš posao, imaš, pa, znaš šta, malo drugačije, ako nemaš posao, ne može ni da obstaneš tu, gde ćeš, nema gde. Ovako, koliko toliko, sa plate smo zadovoljne, pa, dobro, dobro. Sve o svemu, da kažemo, super. Sljedeća sezona će biti bolja, gdje ćemo startovati od samog početka, dočekati spremno, znači, sve vrste povrća, a planiramo i da se proširimo na ostale, znači, proizvođače koji proizvode papriku i svu vrstu drugu povrća, pošto su hladnjače dosta velikog kapaciteta, pa i da tu malo probamo kako za naš dobit, tako i za dobit tih ljudi koji rade i proizvode, a nemaju trenutno tržište gdje bi sve to mogli da prodaju. To je otprilike glavni cilj ovog pogona. Nadamo se da ćemo se proširiti što se poljoprivrede tiče naše proizvodnje, da će biti posla i za više ljudi, jer kako hoćemo da sačuvamo povrće, tako hoćemo i ove mlade ljude da zadržimo da ostanu ovde, to jest da rade i da
osnuju porodice i da budu jedan deo ove zajednice. Koliko se hrane proizvode, toliko se hrane i potroši. Mi držimo 6 narodnih kujni, jedna je od tih 6 i ovde u selu Vrbovcu, otvorena davne 2007. godine, broj korisnika se iz dana u dan znači povećava, dolaze ljudi, u prethodnom periodu smo hranili većinom starije osobe i bolesne ljude koji ne mogu sami da zarade za život, međutim sada je situacija malo drugačija, sada imamo zdrave porodice, nažalost, koje ne mogu da prežive od tog socijalnog dodatka koji primaju 11.000 dinara, imaju po 3-4 dece, deca se školuju, da li u Mitrovici na fakultetu ili ovde u srednjim školama, takvim porodicama mi smo u obavezi da pomognemo i ne samo njima, nego svima onima koji osete potrebu da smo mi tu, da im pružimo znači taj topli obrok i taj hleb koji se mesi u pekari ovde u Vrbovcu. Gospodin Arno, zajednički sa našom organizacijom je prepoznao u nama nešto što je dobro i što je korisno za ovu zajednicu, tako da smo osmislili, ovde su data i sredstva za plate ovih ljudi za narednu godinu dana, znači u sezoni, tako da se stvarno maksimalno borimo da što više pomognemo i što više budemo prisutni u zajednici ovde među našim ljudima. Prezadovoljan sam kako izgleda sve kad smo počeli da radimo samoodržive projekte zajedno sa humanitarnom organizacijom Majka 9 Jugovića sa Svetlanom pre sada 4 godine. Nismo mogli da zamislimo da će 4 godine kasnije biti ovoliki obim i proizvodnje i raznovrsnosti u proizvodnji. Tu su plastenici, tu su farme za krave muzare, farme alpskih koza, za tov bikova isto. Sad je, imamo i tu fabriku za pasterizaciju voća i povrća. To je kruna ovog ciklusa koji je samoodrživ, samoisplativ i nadamo se da ćemo u buduće nastaviti sa takvim sličnim projektima koji ojačavaju prisustvo Srba ovde tako što im daje mogućnost da rade i da žive od svog rada. On je jedan veliki čovek, velikog srca. Čovek koji jednostavno prvi put kada je došao, on je video šta je tu problem i koliko Srbi teško žive, koliko pate, koliko je njima malo u suštini potrebno da bi mogli da opstanu i da prežive sva ova razna iskušenja. Svi projekti koje je njegova organizacija zajednički sa njim na čelu podržala ovde na Kosovu su izuzetni projekti. On nije nama pomogao samo što se tiče i finansirao ovaj pogon. On je učestvovao u projektu farme za tov bikova i za krave, za koze i ovce. Učestvovao u projektu mlekare, učestvovao u projektu plastenika ruža i rezanog cveća, kala. Znači sve je to u suštini u cilju da ljudi ostanu ovde i da nađu posao. Dobijamo puno pozitivnih i poruka i lepih reči jer mislim da su svi svesni da je ovo prava pomoć, pomoć koja treba srpskoj zajednici na Kosovu i Metohiji. Ljudi odavde su vredni, oni su radni, oni žele da žive od svog rada, od svojih ruku, a ne od socijalne ili humanitarne pomoći. Međutim, u mnogim mestima, kao prvo, to je nemoguće za njih da idu do njiva, da obrađuju zemlju, zato što njive su ponegde uzurpirane, negde je opasno. Ovde, hvala Bogu, je to moguće i tako da je to način kako da iskoristimo sve mogućnosti koje priroda nam pruža i da to obrađujemo, da se proizvodi i povrće i voće i sve što je potrebno i ljudi odavde mogu da rade i to je ono što im je značajno ne samo u materijalnom smislu, u smislu da dobiju platu, već i u duhovnom smislu kad se probudite ujutru, kad ustanete i znate da idete na posao, da idete da radite za svoju porodicu, za sebe, za svoju zajednicu. To je ono što je potrebno i to je ono što se radi zahvaljujući ovim projektima. I pre nego što je dobio srpski pasoš i državljanstvo, Arno Gujon je napisao knjigu Svi moji putevi vode u Srbiju. On je sada simbol srpsko-francuskog prijateljstva i uzor mnogima, onaj koji vraća poverenje u najbolje u ljudima.
Te veze sa srpskim narodom su se svakako pojačale vremenom iz godine u godinu. Kad sam počeo da učim srpski, takođe sam otkrio novu zemlju, novi narod. Mogao sam da razumem duboko srpsku kulturu, srpski mentalitet. Živim sada u Srbiji već 4 godine, dobio sam srpsko državljanstvo, krstio sam se u Dečanima, živim sa suprugom i kćerkom ovde, tako da se osjećam stvarno kao kod kuće i mislim da me ljudi ovde doživljavaju isto kao da sam tu od uvek, iako sam tu samo 12 godina, ali ipak je to dosta vremena i ja sam ih primio srdačno kao što su me oni prihvatili i mislim da je to lepo i najvažnije da se osjećamo kao da smo deo jedne porodice. Kao budući lekar, Aleksandar Čanović već je dokazao da poseduje onaj osnovni preduslov, bezrezervnu humanost. Ovaj mladić je apsolvent na medicinskom fakultetu sa obavljenim stažnim radom kao medicinski tehničar. Poslednjih nekoliko ispita odlaže jer želi da studije okonča desetkama. Od majčine smrti živi sam sa ocem, a u Dobrotinu su od ratnih godina kada su izbjegli iz Lipljana. Celokupna briga o domaćinstvu njegova je obaveza. Materijalni status pokušao je da popravi tražeći posao, ali trajnijeg rešenja nije bilo. Pokušavao sam, ali bez uspeha. Jedino to što mi se pružila šansa za stažiranje na centralnom nivou. I tu sam bio nekih 6 meseci angažovan. Jesi pokušavao još negde da pronađeš posao, da popraviš kućni budžet? Jesam, znači u domovima zdravlja, zatim preko Kancelarije za Kosovo i Metohiju, preko nadležnih ministarstva Republike Srbije, ali dobio sam sve neke negativne odgovore da nije u nadležnosti i da se sve to prebacuje na Kancelariju za Kosovo i Metohiju, gde je Kancelarija za Kosovo i Metohiju u svom poslednjem odgovoru dala da nije u njihovoj nadležnosti. Njegova svakodnevica daleko je od bezbrižne mladosti. Ipak toga ne obeshrabruje da pruži ruku onima kojima je to potrebno. Imam, da kažem, neki svoj hobi. Bavim se obilaskom starih lica u Prištini koji su ostali da žive nakon 1999. godine. Otkud si odlučio da na taj način pružiš pomoć? Pa slučajno, stažirajući u Prištini na centralnom nivou, slučajno čekajući autobus za povratak kući, video sam staricu u neposrednoj blizini. Sada je ta lokacija Tri šešira, to je poznata u Prištini, i kako je trgovala u jednom marketu. I studenti albanske nacionalnosti su počeli da dobacuju, jer baka ne zna albanski i ona je sve proizvode tražila na srpskom jeziku. I onda sam ja prišao i pitao bako odakle ste, što mi je odgovorila da je iz Prištine. I pozvala me je da dođem kod nje u stanu i onda sam video i gde živi, u kakvim uslovima živi i što me veoma dirnulo to i odlučio sam da se uključim i da joj pomognem da, kako bi imala neke normalne uslove za život. Ti sve to radiš volonterski? Da. Malo je Srba u Prištini samoj. Jeste, mogu se nabrojiti na prste. I nije im lako da tamo žive, jel? Tačno, nije lako. Ja to vidim i po starici Leposavu, po Leposavi, da to nije baš lako. Jedva su čekali da im neko od Srba otvori vrata, niko ih ne posećuje. I kad ja tako dođem, znači uvek su raspoložene za priču, da ostanem malo duže kako bi imali s kim da razmene par reči. Usamljene su. Tačno. Tako.
Starost je sama po sebi teška, praćena narušenim zdravljem, otežanim kretanjem i pratećim poteškoćama u svakodnevnom životu. Život nekoliko starica u Prištini teži je tim pre što su usamljene sa nagomilanim strahovima za goli život. Aleksandar gotovo svakodnevno iz Dobrotine ide put Prištine, opremljen aparatom za merenje krvnog pritiska sa osmehom na licu i voljom da sasluša, obavi neke od administrativnih poslova koji su staricama komplikovani i nađe im se za sve što treba. Leposava Stojanović uskoro će napuniti 83 godine. Živi u neuslovnom stanu koji je stekla tokom radnog veka na Prištinskom univerzitetu. Skrhana je bolom nakon smrti sina i ćerke i jedina joj uteha Aleksandrovo društvo. Bilo je straha, ali nisam imala problema. Nikakvih nisam imala problema, ali strah da je bio, bio je. Ali problema nisam imala stvarno. Niko mi nije ni na vrata kucao, ni na prozor, nije me uznemiravao. Jer ovo su sve radnici koji smo zajedno radili godinama. Vaše prve komšije su Albanci. Pa prvo kad se, mislim, ranije je bilo, ovo su bile tri stana Srpkinje su bile. Ruža Mladenović i Draginja Stamenković. Onda je bilo na Srba puno, ali su svi otišli jedni po jedni, jedni po jedni. Sama sam ja ostala. Komšije su vam Albanci? Sada jesu, momentalno Albanci, ali nemam problema. Stvarno nemam. Evo ovu što jednu joj imam komšiku, ko da mi je 100 puta Srpkinja. Družite se, posećujete se. Da. I dođe, popijemo kafu i popričamo i razgovaramo. I sve je to tako, najboljem redu što može biti. Stvarno nemam problema. Jel imate kontakte sa Srbima ovde iz Prištine? Jel se posećujete i viđate sa njima? Pa viđam, imam jednu desu, maljoku, evo Mileva je tu, imamo CPT, ali ja slabo idem. Kako su mi deca umrla, ja ne idem. U CPT nekako mi je nezgodno i tako. Ostali ste baš sami, sami? Sama sam tu, uvek sam sama bila. Otkako se zaratilo, deca su mi otišle, morali su da se školuju i toliko. Koliko vam znači to što vas Aleksandar posećuje, mnogo, pomaže? Mnogo, mnogo mi znači. Mnogo mi znači da znate da stvarno mi mnogo znači. Dođe, popričamo, koliko ima vremena. Nekad malo više, nekad malo manje i tako. Baka Mila, kako Leposavu svi zovu, obradovala se i našem dolasku. Ali neke od starica koje Aleksandar posećuje i kojima pomaže, nisu smele pred kamere. Od želje da podele sa nama težinu svoje svakodnevice, jači je bio strah. O njegovoj dubini slikovito govore rešetke na prozorima. Strah me ne iznenađuje jer sama bezbednost u Prištini nije na nekom nivou.